je zaštita. Slovenci ne smu dati šup niko. Odakle njemu djeva paprike da pičku u Sloveniji, brati, treba je biti dete, klina, sve je prešao. To se gleda podnevlje, gleda sve čoveke, to nije samo, evo, imam kod kuće, ovo što, evo, to je našte, a svi znaju čije to trening. I onaj, kao se kaže, sad se kvako i svadbarski kupus, onaj što je svadbarski, to specijalno se kvako i to je sad priznato u svijetu i to niko nešto ne priznaju, samo se tebe. I to se kuva, ovo pakuje i samo odriješ ovo što je... To su milijarde evro pisamo, milijarde. Nećeš ti, ne mogu ti za prave. Shvatiš što nešto? Jer ti možeš sve za nebo da praviš od Srbije tu na celu sirtaj. I Italija što je sad napravila pre 2-3 godine. Nemaš šanse. To je njihov prvi, ti nemaš šanse, ne smiješ, ne smije to niko, niko. Zato što je zaštitno. Zaštitno, to je tvoje izmeđenje. Ja, moj ljudi. Evo, ovo je zašto je zaštitno. Evo ti paprika obran do zadnje, vake mali, dobre, vake mali, neko je ne voli, to je sad obran. Pali, miliona dolara pali, ne mogu da je tamo. Iduće komentari, dinari, kao se uče kako paprika. Daje stimulaciju za sve, pare i ovo i ono. I država otkupljiva. Evo više nama kuci. Država lepo. Fabrika. Fabrike da